Dobro večer. Dobrodošli na kanal Dva rođaka sa sela. Sve do sadašnje emisije koje su bile puštene na kanalu Dva rođaka sa sela će biti u isto vreme emitovani na kanalu Tri rođaka sa sela i mnogim drugim kanalima koji će se ubrzo otvoriti, koji će poslužiti gledalcima da mogu da uđu u najveće tajne vezane za istoriju kako našeg naroda Srbije, tako i svih naroda u našem okruženju i da zaključe šta se stvarno dešavalo na ovim teritorijama u zadnjih nekoliko desetina vekova. Šta je bilo sa Vinčom, Lepenskim virom, mnogim stvarima koji se tiču Indije, Afrike, Azije, Latinske Amerike, Evrope, opšte čitavog tog konglomerata, šta je tu tačno, šta nije, ko je ko, ko vara, ko laže, na kojoj strani se nalaze ljudi koji danas predstavljaju sebe za Grkovlahe, Krhvovlahe, Arumune, Cincare, Helene, Panhelene ili ljude koji su došli sa teritorije Indije, odnosno da su pro-Rusi iz pravistetvujućeg Sovjeta ili su pro-Zapadnjaci koji pripadaju Bečko-Belenskoj školi ili Francuskoj školi. Nazovite to kako god hoćete. Više je nemoguće utvrditi ko za koga, gde i kako radi. Došlo je do obmane i zabune. Među nama, vama, decom, školi, niko ne može se snaći. Šta je stvarno istina i kome ona služi? Čemu ovo vodi? Da li je ovo uvod u jedno sveopšte ludilo, gde ljudi ne mogu da se snađu, gde oni gospodare našim umom, razmišljaju na koji način i kako će nam amputirati svaku ideju ili svaku stvar koja se tiče nas, našeg naroda ili bilo čega što se tiče bilo kog drugog naroda. Ajde da ne pričamo samo o našem narodu. Oni me pitaju koji je tvoj narod? Pa ne znam, ne daju mi da znam. Oni oblikuju, oni daju, oni uzimaju, oni vraćaju, oni pričaju da su najstariji, najjači, najbolji, da su neki drevni narod. Ne znam koji je taj drevni narod. Voleo bih da znam. Došao sam do spoznaje i saznanja da navodno Srbi su parije, čak ne znam ni šta znači, verovatno to zna čovek kao što je Emir Kusturica, Miki Manojlović ili možda gospodin Toma Fila. Ako ne znaju oni, ko zna? Možda neki mnogo učeni ljudi iz Rusije, Francuske, Nemačke, a možda iz Indije. Možda znaju ljudi iz Kine, budisti, hinduisti, hinduisti. Možda ni oni ne znaju, možda znaju ljudi iz muslimanskog sveta, iz Meke, Medine, ili ljudi iz Vatikana, Konstantinopolja. Molim, ne razumem ja mnogo sve njihove tajne. Oni su veliki ljudi, velike biblioteke, velike novac, oni su danas veliki. Mene samo zanima zašto se ti svi ljudi danas bave jednom zemljom kao što je Srbija. Ko smo mi i gde mi stojimo da bi oni svi o nama razmišljali i bavili se nama? Šta se dešavalo između 9. i 13. 14. veka? Zašto je stalo nekim ljudima u čitavom svetu da modifikuju srpsku istoriju i da napišu da smo mi bili varvari i da smo postali Vizantici, odnosno Romeji? Ako je to tačno, što napišite u istoriji, geografiji, napišite u svim udžbenicima srpskoj deci, objasnite srpskom narodu. Ako smatrate da smo bili Vizantici, Romeji, muslimani, hindusi, budisti, hinduisti, možda smo mi poreklom iz Indije, kao što vi kažete, indoevropski narod. Ja čisto sumnjam. Možda smo poreklom od Muhameda, čisto sumnjam. Ja ipak smatram da smo mi ljudi koji su živjeli u kontinuitetu u Evropi, da Vinča, Lepenski vir i mnoge druge teritorije oslikavaju nas i naš narod, da sve ono što je stojalo ili postojalo u familijama srpskog naroda od
800 godina pre Hrista, možda i ranije, u Ksantosu, odnosno gradu gde su živjeli Srbi Lika i Trebinje, koji su nam prevaranti u početkom 17. veka na 18. oduzeli i otišli tamo da žive, poslati od fanariota ili od ljudi iz Sanskrita, nazvali nas parijama, oni postali ljudi koji će u nekom drugom svetu predstavljati crkveno sveštenstvo, kako kod svih vera, znači ovde ne zalazim u pravoslavlje, katoličanstvo, protestanstvo, luteranstvo, kalvinizam, muhamedizam, hinduizam, budizam i tako dalje. Hinduizam. Oni su neodređeni, oni mogu da budu šta god hoće. I to je prva kasta koja je oblikovala i učila sve ljude. Druga kasta, odnosno ljudi, su oni koji drže sud, policiju, vojsku. Ne rade u njoj, drže strašno velika. Treći su ljudi koji rade na njivama, pričamo o njihovim, a mi smo na četvrta kasta, parije, oni nas tako zovu već stotinama godina, mi to nismo znali, i to nas naša braća, isto koja su u istoj situaciji, tako nazivaju, oni verovatno znaju nešto što mi ne znamo, i ovo je samo početak ledenog brega i priprema svega onoga što ćemo u narednim emisijama obrađivati. Kako je došlo do toga? Zašto sada na leđima imamo Indiju, Kinu i Rusiju? Ko se poigrao s nama? Navodno da smo mi indoevropski narod. Ko se poigrao s nama da smo mi vizantijski narod? Da smo mi nastali od Helena, Panhelena? Da su nas Grci stvorili? Ko se poigrao s nama da su nam istoriju oblikovali ljudi ko što su a Rumuni, Cincari, odnosno Krfovlasi, Grkovlasi, nazovite kako god hoćete, i u finalnoj verziji, ko se poigrao s nama da nam blokira i uništi ulaz u Evropu, kad mi živimo u Evropi. Zašto je to tako bilo? Zašto su ljudi u našem okruženju pokušali da nas unište? Bugari, Grci, Rumuni, Mađari, odnosno svi oni ljudi, Nemci, Austrijanci, Francuzi, Englezi, Amerikanci, ko to možda razume? Zašto su nas Rusi izdali više puta? Nijedan od tih naroda nije nikada u životu dirao Srbe. Radilo se o sasvim drugim ljudima, na drugim mestima, koji su zloupotrebili te zemlje, koji predstavljaju bogove u tim zemljama i oni se s tim zemljama služe isto kao i sa Srbijom. Mi smo im potrošni materijal. Ja znam da ovo zvuči suludo, da ovde nema nikakve logike, da ne možemo napasti čitav svet, ali ako uzmete da su ljudi nama oduzeli 14 ili 15 slova, i ta slova se danas nalaze u grčkom jeziku, bugarskom, ruskom, možda su njihove. Da zalazim ja u to. Hajde da pomognemo Nemcima, Francuzima, Englezima, svim tim ljudima da oni imaju ista prava koji mi u Srbiji, da spoznamo i saznamo zašto smo mi ubijani, uništavani. Da li smo mi ljudi koji su ostali bez ikakvih prava? Ako je tako, objasnite nam i pustite nas da živimo kao izgnanici ili prognanici našeg naroda. Ali bar znamo gde smo i šta smo, ko smo i na čemu smo. Nemojte da radimo po 20, 30 ili 40 godina, a da se vi s nama ponašate ko sa stokom i da mislite da imate pravo svašta da nam radite. Možda, možda i možete, možda ćete nas pobediti. Možda ćete i dovesti Induse, Pakistance i reći da je ovo njihova prava postojbina. Možda ćete dovesti neke druge narode iz Afrike, Azije, Latinske Amerike, Afganistana i reći da je ovo afganistanska teritorija. Možda ćete reći da je ovo prava postojbina Rusije, Francuske, Nemačke, Engleske. Možda je ovo prava postojbina Grčke, Bugarske, Rumunije. Sve slažem sa vama. Nemamo ništa protiv. Ali dozvolit ćete da i mi, parije, kako sad zovem Srbe, možemo da budemo romantičari, humanisti i da verujemo u ono u što verujemo do sada. To je naša vera, naša. Srpska vera. Ne
pravoslavno-hrišćanska vera, nego srpsko-pravoslavno-hrišćanska vera. U ono o čemu su nas učili naši stari, o čemu su pisali, radili, slikali, vajali. Uzmimo da ništa od toga nije tačno. Pa šta vas briga ako ja hoću da verujem u to? Ko ste vi da mi oduzmete pravo da verujem u nešto? Ko? Ljudi, ko što su ljudi Grigori Ostrogorski, Tito, Karađorđević, Obrenović, Stevan Rakić, koji se preziva po majici Sinđi, Sinđelić. Treba da nađem svaki dan da je neko od ljudi menio ime i prezime. Vuk Karadžić, koji nije školovan. Ili mnogi drugi ljudi o kojima ćemo pisati, raditi, napraviti mnogo emisija. Dragi gledalci, ovo je priprema za srpski tsunami. Želimo da potopimo sve neistine. Uzmite me kao romantičara, pseudoistoričara ili humanistu koji ima pravo da kaže svoje mišljenje. Ja znam da mnogim ljudima ne odgovara. Poslali su poruke i rekli zašto napadam Gorski vijenac. Iz hiljadu i jednog razloga. To je kosovski vijenac, nema nikakvog Gorskog vijenca. Zašto napadam Vuka Karadžića? Zato što je neškolovan. Zato dok je radio po Ćurčije, navodno Hanabaše, nije znao da piše. Zato što su ga školovali isti oni ljudi koji su pisali i govorili navodno sanskritom. Da li to ima nekakve veze sa Srbijom, ne znam. Koji su navodno bili grkovlasi, krfovlasi. Koji su navodno bili Heleni, panheleni. Koji su navodno bili vizantolozi ili vizantici. Ne znam. Nisam ja ta adresa koju vi treba da se obratite, niti da me ružite. Pustite me da doživljavam srpsku istoriju na način kako ja to želim. Hoću da vratim svoju 14 slova i da čitam srpsku starinu. Ako unutra nema ničega, zašto bih ja mogu da se uhvatim? Što vama smeta? Ko ste vi da mi zabranite da pročitam zakonopravilo srpskog naroda? Tipike, Hrisovulje, zakone koji su napisali pripadnici srpskog naroda. Ko ste vi? Vi smatrate da smo mi parije? Nema nikakvih problema. Vi smatrate da smo mi prljav narod? Sad i razumem zašto je Dušan J. Popović to pisao. Zašto je taj prevarant od Jovana Sterije Popovića pisao. Sad i razumem kome pripada. Sad i razumem zašto ste nam nametnuli sanskrit. Nametnuli ljude iz Rusije da budu nam neprijatelji. Rudi iz Indije, Kine. Sad razumem i zašto ste ih doveli i ko ste. Čemu služite? Sad je jasno zašto je stvaran pokret nesvrstanih, Tito, Nehru i Naser. Jasno je ko je Indira Gandhi i njen sin. I kako vladaju familijama. Jasno je zašto nas uzimate i šta stvarate od nas. Ljudi mi preporučuju da uzmem neke istoričare. A šta će ti istoričare mi kažu? Šta će oni da pričaju? O čemu? O lažima i prevarama. Da nisu videli Vizantiju, da ne znaju da je sve lažno, da ne znaju ko je Grigorije Ostrogorski, da ne znaju šta je radio Tito, neko komunista, da ne znaju šta je radio Draža Mihajlović, da ne znaju šta su radili Obrenović i Karađorđević, da ne znaju ko su Cincari, Grkovlasi, da ne znaju ko su Panheleni ili Heleni, da ne znaju ko je Fanula Papazoglu, da ne znaju kada i kako je izmišljena reč helenizam 1850. godine, i tako redom. Da ne znaju šta je Konstantin VII Porfirogenit, prevarant, ili Kostadin Prvorođeni Niški. Da ne znaju ko je Jovan Dečanski, a ne Jovan Duka Cezar. Da ne znaju Mihajla Proroka, koji je to pisao u 11. veku, a ne njihovi prevaranti. E, naše knjige, ako vratimo slova, mogu da nam objasne, ali ne nama. Svim ljudima na teritoriji Evrope. Ne radi se ovde o Srbima nikako. Ovde se radi o mnogim narodima, narodnostima. Ljudima koji ne žele više da žive u mraku. Želimo da upalimo svetlo. I da krenemo ponovo sve iz početka. Da li se to vama sviđalo ili ne? Koliko god me vi kudili, nemate potrebe. Nisam ja ta adresa koja vi treba da se obratite. Obratite se ljudima koji su pisali o tome. Ja nisam taj čovjek koji će poverovati da mi potičemo iz Indije. Ja nisam taj čovjek koji će povjerovati da mi imamo veze sa helenizmom ili helenima.
niti nekim drugim ljudima. Ali ne zato što evociram srpsku istoriju. Ništa ja od toga ne evociram. Ja samo hoću da čitam one knjige na jeziku i slovima koji su mi ostali od mojih predaka i da sam utvrdim činjenično stanje. A vi možete da idete u tri lepe P, M i tako dalje. Jugoslav Petrušić za dva rođaka sa sela. Hvala vam što ste gledali ovu emisiju. Doviđenja, laku noć i prijatno.